Znači, stavimo mas i to je kora. Koja se razvlači. I to rasteži. I smo se zamotivljeni. Jesi inače tako pravi burek? Tako te pravi, ali mi smo što radimo potkovice, onda svaka kora ide do sebe. A kad se radi tepsija, onda idu dve kore se preklapaju kao kocka, pa onda ide stira ili desa, pa još dve se preklopite. Ovaj standard, što oni zahtevaju, znači pekari, ni jedan ne zakira, nikom na svetu, mislim. Jer nama u interesu konkurencija je velika i mi preko norme stavljamo. To ja garantujem ni jedan pekar, razumete. Ja ovo je tradicija, ja ovo držim od 68. godine. Sve ovaj sistem pravim. Znači, tri generacije su ovdje se radi kao tvoja baka što radi, oklagija. Nema mašinerija, nema, sve ručno se radi. Da, niste nešli da vidite pogačice, ručno se rastaraju, sve ručno sad. Najbolji burek što postoje, ja 40 godina kupim taj burek ovdje. Nikada nije promenio svoju kvalitet. A možete da savjetujete sugrađanima koji je najbolji, koji vi uzimate? Pa ja uzmem jedan i drugi, sa sirom i sa ovim mesom. I pojedite dva bureka? Ne dva, nekad sa sirom, jedan sa mesom, kakav dva, mi zadržim malo dijetu sad, hoću da se kupim. Taj novi standard, evropski standard, ne može da se primeni uopšte, jer mi smo mali proizvođači, mi nemamo uopšte. Redko pojedimo uslove da to primjeni skroz do kraja.